Dobro, idemo brzo dvojnici, onda ćemo na EPP, pa da vas pitam još nešto kratko pre EPP, ajmo dvojnici, dvojnici, šta je stiglo za ovu nedelju pred veliko finale? Duško Vujošević, liči, jel da? Pa našeg legendarog trenera, pa kako malo. Liči, liči, dobro. Liči, ozbilja, čak i pozat, a? Bravo. Kaže čovek, da liči na Đusa, repera. Možda ima nešto da malo potvrdi. Malo možda. Ne liči. Pa dobro, možda malo ima više kilo odnosu na Đusa, ali... Evo na Milija, kaže čovjek da liči. Prošle nedelje ovde je bio Mili i Marina. Pa, dobro, nije baš najsjajnije. Dalje. Evo, Milena, za tebe na Nemanju neko da liči. Je liči? Liči. Ne. Ne. Na ovoj? Ne. Ne. Dobro, ništa, evo kaže Milana da ne liči, tako da šta da radimo. Ima anegdotova. Ovo je na Seko Aleksić. O, levo je devojka koja liči, ne. Da, na motoru je Seka, a levo je, evo ih njih dve. Pa podsjećaju dosta, to je ta frizura, to je... To ima dosta sličnosti. I na Katarinu Živkovića, mislim da je poslednja dvojnica za večeras. Naročito slika od crvene haljenici, dosta podsjeća.